Делегация града Пирота. Делегация центра Министерства отбраны Пирот. Затем делегации градских организаций Социалистической партии Србије и заветници. Представници Бесмртног пука. Милан Стојанович, координатор Субнора за Пиротски округ Бесмртног пука и повереник Бесмртног пука за Пирот. Представници Лесковачкого отбора полажу венце. И наши гости из Зайчара. Pozivam predstavnike opštinskih odbora Subora, Dimitrovgrad, Bela Palanka, Babušnica, Negotin, Knjaževac i Boljevac da polože cveće. Sa nama su i predstavnici Slobodne zone Pirot.
neka im je večna hvala i slava.